Ćao svima, danas igramo Minecraft, kao što vidite. Zašto baš Minecraft? Pa evo ovako, ja ne znam zašto, ali svaki put kad zahladni, znači kad je onako loše vreme napolje, to meni se igra Minecraft. Znači i zato sam ja odlučio da danas igramo Minecraft. Ovako, znači šta se radi? Danas ćemo da istražujemo pećinu, to jest radit ćemo i nešto pored toga, ali uglavnom cilj je da istražimo pećinu i da skupimo što više ruda. Ja sam prošli put bio u istraživanju pećine, ali sam koliko mogu da setim poginuo, tako da sad kad sam krenuo sa igricom, samo sam se našao u pećini i to odande, znači tamo negde sam bio, ne koliko mogu setim, tu negde. Bila je loša pećina, nije bilo ruda i tako dalje, ja sam poginuo, koliko mogu da setim. Tako da sam skupio opet neke stvari, napravio, spremio se i sad idemo u pećinu. Evo je ovde dole, ja sam rekao da ću vas čekati odmah kod pećine kad započnem sledeću epizodu Minecraft preživljavanja, tako da evo ga, idemo odmah dole. E sad, jedina stvar što ja nisam napravio jesu one, jesu baklje, to ćemo sada napravimo, to jest torčeve, ajde sve jedno. Znači stavit ćemo ovo i kako se pravi, malo sam i zaboravio, ali ovako beš, tako, jeste. Ok, koliko, 16? Pa dobro, mislim da će biti dosta za početak 16, u stvari neće, ajde još ćemo. Ajde, neka bude, što je sigurno, sigurno je da imamo još. Poneo sam neke stvari ovde u pećinu, da bismo mogli da napravimo, ako mi nešto bude trebalo. I da, jedina stvar sad koja mi je potrebna jeste hrana, imam samo jedan ovaj kao od ovce, skuvan, zato što zaboravio sam malo kako da pripitomim ovce. Tako da ako neko zna, neka mi napiše obavezno u komentaru, ja sam malo zaboravio. Znači igrao sam ovo baš davno, Minecraft, znači bukvalno ono, kad sam ušao opet, setio sam se svega, ali eto. Tako da ako neko zna, neka mi pomogne, a ja vidim skeletona tamo, koji će mislim da me skine, ali vidim i metal ovde. Ajde da provamo ovom vodom. Znači, je li moguće? Eto, o tome vam pričam koliko nisam dugo igrao. Hoću prvo da stignem tamo od onog, evo ga i ovde metal, čekaj, hajde stavimo ovo i da mi odmah iskopamo ovaj metal, da mogu napraviti metalni mač, metalni pik i ja mislim da mi je to otprilike nešto najbitnije za sada. Znači ako s tim metalnim pikom dođemo do dijamanta u ovoj epizodi, to će ja mislim biti pun pogodak, zato što ja mislim do dijamanta znati sami koliko je doći, teško, tako da sad ćemo da vidimo. Ok, nije loše, dobili smo 11 ruda metala, to ćemo kasnije da obradimo. Ajde ovde da se ja ne zezam, stavit ćemo ovaj kamen da prođe, mogu ja to da preskočim, ali što je sigurno, sigurno je, neću još uvijek da padnem ovde dole. Evo ga, video sam ovaj metal ovde, je li to taj metal? Jeste. Tamo imamo neke kosture, oni nam za sad ne trebaju, to jest ne trebaju nam uopšte, ali dobro. Evo, stavit ćemo ovde torč i ovde da se popnemo. I sad ćemo kopamo metal. E sad, trudit ću se da ne sečem puno ove Minecraft epizode, zato što mi je dosta vas reklo da voli kada gleda kako igram, ono, bukvalno ovako dok kopam, dok gradim, dok nešto tako. Tako da, trudit ću se da, ono, budu epizode onako 15-20 minuta koliko bude mogao, vidjet ću. I eto, znači neću se truditi da ih nešto specijalno puno editujem, jer ipak ovo je preživljavanje i nekako, ne znam, meni je super preživljavanje zato što možemo da igramo u miru nekako, ne znam, sve mi je tako tiho, mirno, lepo. Ali dobro, malo sam sad umorio od priče. Evo ovako. Dobro, skupili smo još metala, to je bitno. Dobro, okej. Idemo dalje, sad ćemo da vidimo. Da li imamo još nešto, mogli bi još malo uglja da skupimo, imamo samo 9 komada i to mi je sve, znači nemam više uglja ni kod kuće nemam više. Gde sam vidio uglj, enoga tamo dole, a enoga ovde levo, ali ajde ja ću ovaj od ozdo prvo da uzmem, pošto mi je tu bliže. Ne verujem baš da je i ova pećina nešto puna, pošto ne vidim da je baš velika, možda sam jednostavno izabrao lošu lokaciju za kuću, ali ne znam, eto možda ću se seliti. Ali onu kuću polako završavam, ono što videli ste, onu narandžastu, znate moju klasičnu kuću, narandžastu, polako je završavam, treba se napravi još farma, treba se napravi dosta stvari, tako da tu vi možete već da mi predložite, ako imate neke predloge šta ja još da pravim, tako da vi mi kažite, to je šta još, nisam ni krenuo nešto, ali kažite mi odmah na vreme, prema što krenem da radim nešto oko kuće. Ali opet kažem, možda ću se i preseliti, ko zna, znači vidjet ću da nađem neko bolje mesto, ne znam, znači sve to zavisi, vidjet ćemo kuda će igra da nas odnese. Ajde, uzem ovog uglja, ovo je super što ovog uglja ovako po ovim rudama ima baš puno, znači njega ima baš dosta, to
Super. Ovaj, mada neće trebati baš puno. Možda i hoće, možda i hoće. A dobro, šta mi je teško da pokupim kad je već tu. Ali nam treba metal. Eno ga još metala tamo, vidim. Kako ja sad... Ok, eno i lava, eno i metal. Možda nam se posreći i nađemo koji dijamant. To je bilo super. Ajde, mi ćemo ovdje se popnemo pored ove vode. Joj, sam pao. Ne mogu da veram. A, kuda sad? Evo još uglja. Ajde, kad smo tu da iskoristimo, znači, sad ćemo još uglja mi da iskopamo. Nestaje mi pik, morat ću ipak da napravim metalni. Sad ćemo da imamo koliko ću moći, da izdržim svojim pikom. Ok, ajde za svaki slučaj da napravimo odmah metalan pik, da bi mogli da kopamo ako dođemo do nekog dijamanta, a vidim da je ovaj već skoro gotov, tako da kako beše ide, pravimo pećnicu, onaj furnace, evo ga, stavit ćemo je ovdje gore i stavit ćemo nju ugalj. I stavit ćemo metal, evo tako, treba nam 3 komada, koliko se sećam, da ispečemo, a ja da vidim šta mogu da iskopam s ovim dok se to peče, da, mogu ovo gore. Znači, tamo to da napravimo taj jedan metal, ne padnem opet, moram pazim, napravim taj pik, evo ga još, opa, imamo dosta metala ovdje, nije loš. Ovaj, da napravim taj metalan pik, pa idemo da tražimo još, samim tim će nam i kopanje brže ići. Šta je bilo? Bilo bi lijepo malo zlata da nađemo, mada ono je nešto nekako beskorisno, ne znam, jedino za one jabuke je dobro, ne znam zašto još, šta mogu još da napravim s tim zlatom, ne znam, to im vi predložite, ako znate, i vi, evo ovo će nam biti dosta, neću opečem više, u stvari ne, ja dobro, nisam trebao da izvadim, ali ajde, napravit ću i mač, odmah, to sam hteo da kažem, ovdje ćemo ovo da uzmemo ove stikove, to je trebano 2 komada, i napravit ćemo, evo ovako, jedan kram, pik, svejedno, ove ćemo ostaviti ovdje za rezervu, u stvari iskoristit ću i njega, taman da bukim. A nama treba mač, taman 2 komada i to bi bilo to što se tiče ove pećnice, znači, evo ga, napravio sam mač i ovaj je ovako bio skoro prazan, da, jako mu je malo ostalo, tako da ćemo odmah koristiti ovaj. E sad, hrana nam je problem, rekao sam na početku epizode, ako neko zna kako one životinje da pripitomljavam ovce, tačnije oko kući sam vidio dosta ovaca, tako da, ako neko zna kako ovce da pripitomim, neka mi napiše kako da ih onako privučem, ja sam malo zaboravio, ali podsjetit ću se ubrzo, jer stvarno dugo nisam igrao Minecraft, ali baš sam dobio želju. Tako da, evo ga, još uglja, još svega ima. Sad je malo krivo što ovaj metalan pik koristim na kopanje ovog uglja, tako da ću s ovim da završim. Tamo da se istroši. Dosta nam je uglja, mislim da imamo, pa da, imamo skoro cijelu rudu, evo, to je ne cijelu rudu, ceo stack, ceo stack. Znači, skupit ću do 64 i to će bude to što se tiče uglja. Mislim da nam čak i ne treba više za sada. Ovdje je sad malo mračno, ali nema veze. Neću ostavljam baklju za ono. I ovako idemo sad. Skupili smo malo više od 64. Ovdje skupimo metal. I idemo. Evo je lava, tu moramo pazimo. Evo još metala. To je dobro. Super. Gdje sam se ja sad zavukao, pored svega onoga, ja sam se zavukao ovu najmanju rupicu ovdje i osjećam ima da se izgubim njega. Dobro, ali ićemo onu klasiku, čekajte, sad mi možete lepo da vidite, ićemo onu klasičnu tehniku, kopat ćemo uspravno samo u vis, aha, evo ga, slučajno sam i pogledao i našao ovaj metal, kopat ćemo samo uspravno onako gore, na gore, da bismo našli izlaz, kad nam bude trebao. Zato kažem da mi nije problem što idemo ovako duboko. Evo i ovdje imamo, ne znam sad, a vi malo lošije vidite kada nema baklji, ali ja na primjer vidim sve dobro i čuo sam nekog kostura, a vidim i zombija tamo. A sad ćemo da vidimo. Eno ga zombi, nećemo mi kod njega, ja sam ovdje vidio još metal. To je nama ipak cilj, ili tako? Metal. E, kad budemo našli onaj dijamantski pik, tako, onda ćemo da napravimo, to jest, napravićemo obsidijan, skupit ćemo obsidijan i idemo u drugi svet. E, tamo ćemo već moći da skupimo neke stvari za one napitke. Zapopio sam odavde došao, jes? Nisam, ne znam. Moćemo da napravimo one napitke, što će biti dobro, što je odlično za borbu. Moćemo i onaj napitak za nevidljivost i to da napravimo, pa ćemo moći da se zazvamo malo po svetu. Ali dobro, ali za to će nam trebati i ove... Šta je ovo? Gdje sam baš postavio na metal koji treba da iskopam. Za to će nam trebati i pečurke, tako da ćemo mi da skupimo one pečurke. One su jako dobre za onaj napitak kao za damage, kad bacite nekoga napitak jedan i bukvalno ubijete ga. Ono što one veštice bacaju. Tako da, sad ćemo da vidimo.
skupit ćemo pečurke pa ćemo da ih ono posadimo. Moram, e da, moram da napravim neku baštu kao neku farmu u stvari. Ovdje nema ništa. Moram da napravim neku farmu u tamo pored kuće negde, to ćemo da vidimo. I planiram kad napravim, šta sam udario, što pa miš? Ovaj, moram da napravim onako nekako da bude zaštićena, zatvorena, onako preko s nečim, da ne bi mogla pada kiša i to. Evo ga, ovdje je negdje kostur, jesu? Eno ga tamo. Aha, sad ćemo njega da ubijemo, oba, ne sam me bacio u lavu. Eto, ubili smo ga. Da me bacio sad u lavu, baš bi bilo gadno. Ja nemam sad ni više hrane, moram da se ovaj nahranim, ali ne, neću moći da se regeneratuje. Ja sam počeo sad da kopam ugalj, a rekao sam da mi ne treba više, jer sam ga skupio dovoljno. Ovo nam, šta je ovo beše, ja ovo ne znam. Diorit. Čemu to služi? Ajde, ako neko zna, neka mi piše u komentarima, jer nisam baš najbolje upoznat sa ovom 1.8 verzijom, pošto je ova 1.8 verzija. Ako neko zna, neka mi piše u komentarima, jer ja stvarno ne znam, a bilo bi lepo da mi vi napišete pre nego što pogledam na internetu, tako da ako mi neko od vas napiše, neću gledati na internetu, nego ću poslušati vas. Eno ga, Creeper 1, dobro, od njega nam treba barut, ne. Pa sam treba da ga ubijem ja, ali dobro, noob sam, šta da radim. Evo ga i zombi, on je lagan. Opa, kako meni promaklo, čekajte. Kako meni promaklo ovoliko metala ovde, nije mi jasno samo. Sad ćemo imamo, da se kopamo, tako. Čujem još nekog zombija, gde je? Ne znam. Ovde dole, da li idemo? Tu sam bio, malo pre, znate, sam iskopao ono. Ovde nam je izlaz. To je dobro. Znači, tu nam je i lava, tu nam je izlaz napolje. Ajde da vidimo vam šta je. Eto, ovde nisam bio. Opa, još jedna pećina, i to mnogo veća koliko mi se čini. Evo ga lapis. Totalno bespotreban lapis, to nije bespotreban, ali beskoristan. Šta, mislim, sa njim mogu samo da bojem, koliko ja znam. Ne znam sad da li je... Ovaj gori. Ne znam da li je sad za nešto... Ne znam da li je sad za nešto update-ovan da može nešto drugo da radi, ovaj lapis, ali... Znam, on je beskoristan, još uvijek. Ćemo da ubijemo i da postavimo jedan torč ovde, da vidimo šta se dešava. Da li imamo... Da li imamo neke malo kvalitetnije rude, ali nemamo, svuda je metal. Svuda je metal i svuda je ugalj. Nije ni to loše, ali opet, kad bi našli dijamant, to bi bilo savršeno. Možda ću se zadržati nekoliko epizoda u ovom rudniku, to jest u ovom dole, kako se to zove, u ovoj pećini, da nađem nešto malo uzbiljnije. Pa da, ovde nema ništa. Znači, jedino što nam je ostalo da skupljamo metal, bukvalno ima ga na sve strane, znači metala sad ima na sve strane, koliko ga imamo? Imam ceo stack metala, što je više nego dovoljno da napravimo armor i sav alat od metala. Ali opet kažem, jako bi bilo dobro da nađemo dijamant, i čim bi našao dijamant, odmah bi napravio onaj pik. Ne bi napravio mač, šta je ovo? Zombi ne bi pored. Ne bi napravio pik, ne bi napravio mač, nego bi napravio pik, jer mi je on potrebniji. Desi, čujem te ne. A tu si dole. Pa, ima još dublje. Sad ćemo mi da prođemo tamo, na brzinu. Samo ja ovo da iskopam. Hoće mi tebe lepo da ubijemo. Tako. Idem na brzinu do ovog ovde dela, sad je ova pećina ogromna, ne znam ni sam kuda više da idem. Išao bi na sve strane, ali on, još se negde čuje zombi. Idem ovde gore, samo da proverimo šta ovde ima. Aha, ovo se spaja sa ovom našom pećinom. Dobro, okej, znači ja sam rekao da hoću da idem ovde dole. Sam rekao da hoću da idem ovde dole da istražim, da vidimo šta ima. Jer, obično ovde dole u dnu se nalazi dijamant, znači nalaze se dijamanti. Tako da ovaj, to bi bilo super da nađemo neki, barem 3 komada, eto dosta, 3 komada bi mi bilo sasvim dosta, ne trebam više, ne tražim puno, valjda. Moramo paziti na ovu lavu. Ja ne mogu da veram. Znači, našli smo, jel
O, jeste, jedan dijamant, čekaj se vratim. Jedan dijamant je sigurno. A da li će ih biti više, ja ne znam. Sad ćemo imati koliko je ovo duboko. Da ja nekako to zagradim. Ne mogu. Sad ćemo da probamo da zagradimo. A šta ako sad iskopam i ispod bude lava ili nešto i upadne. Čekaj da vidim. Dva dijamanta! Znači onda će nam faliti samo još jedan za pik. Čekaj da vidimo dokle je lava. Aha, evo je. Sad ćemo mi to da zagradimo odmah. Eto. Okej, zagradili smo to, ali sad ću da im nekako da se probijem dole. Ajmo sad samo oprezno. Ne znam sad da... Okej, odavde nema. Znači, verovatno će sada, čim iskopam dijamante, da krene lava na mene, tako da ću ovde da otvorim jedan prolaz da mogu da pobegnem. Ako krene lava na mene i da imam vremena da se sakrijem. Ali ja mislim da će ovaj prvi moći da uzmem. Ovaj mogu. E sad ovaj ne znam. Mogu i njega. Odlično, odlično, odlično. Znači, drugari, našao sam dijamant, što je super. Tačnije, našao sam dva dijamanta, što je više nego super za ovu epizodu, za ovaj klip. Evo ga, imamo i redstone ovde, imamo i, šta je ovo, ništa, je li to neki, aha, okej, evo, stavit ćemo ovde torč i ovde ćemo da završimo klip, drugari, znači, našli smo dva dijamanta, evo moram da ih pogledam, evo ih ovde u inventoriju, odneo bih gore, vidjet ću, možda ću u sledećoj epizodi ih odnesem gore, da ih ne bi ovde slučajno izgubio negde, znači, ako negde poginem, bit će gadno, tako da, to bi bilo to za ovaj klip. Hvala što ste gledali ovu epizodu, nadam se da vam se svidelo, bit će još ovih epizoda, obavezno mi napišite u komentarima ono što sam vas pitao, nemojte zaboravite, a mi se vidimo već u nekom sledećem klipu. Ćao!